Roditelji u Srbiji u sve većoj meri deci kupuju GPS satove za praćenje. Posebno interesovanje za ove proizvode vlada početkom nove školske godine. Ipak, postoji predškolske ustanove koje deci zabranjuju da ih nose dok su u boravku. Zbog čega je roditeljima bitno da imaju komunikaciju sa decom dok su u školi i šta o tome misle psiholozi? To sve pitamo Nikolu Čulića, IT stručnjaka, a danas u ulozi roditelja, oca, i gospođu Branku Tišmu, ona je psiholog. Dobro jutro ili dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Pa evo, hoćete li vi da ispričate, jel imate vi dilemu da li da svom detetu date GPS uređaj ili ste mu već dali, ali vam je onemogućeno da tako komunicirate sa njim, a s obzirom i da ste IT stručnjak, ne bi me čudilo da ste u potpunosti za sve ove nove, sva ova nova tehnološka dostignuća. Da, da, što kažu, mi IT-evci nekako prvi prihvatimo te novotarije, pa moramo da ih probamo, ali ovo sad već nije nešto što je nova stvar. Mislim, ti smartić satići, mislim, smartić satovi postoje od 70-ih. Ali nismo ih koristili, da. Nikakva nova ideja, no ovo je sad što su stigli dotle da možemo da ih damo deci i da postoji jedna objektivna primjena u kojoj deca mogu da koriste smartić satiće, odnosno mogu preko te tehnologije roditelji da dobiju korisne informacije o svom detetu i mogu na neki način da unaprede svoj kontakt sa detetom, svoju komunikaciju sa detetom, čak i u momentima kada dete nije fizički tu prisutno. Koliko ima vaše dete koje koristi smart? 5,5 godina. I je li to dozvoljeno? U vrtiću u kome ide nije. Znači, zabranili su nam da nosi smartić satići i to bez nikakvog formalnog razloga. Znači, sve se bazira na nekim ličnim uverenjima, uglavnom pogrešnim i pretrženim. Šta kažu? Pa svašta smo čuli sad. Šta kažu? Šta da vam kažem? Mislim, čuli smo i neke ekstremne situacije. Recimo, zabrinjava ih što smartić satić ima kameru na sebi, pa bi onda moje dete moglo, recimo, da snima drugu decu i da time ugrozi, na primjer, njihovu privatnost. Onda sam, recimo, upoznao upravo vrtića da prvo, ta kamera moja je onemogućena za vreme boravka u vrtiću, jer ti smart satići imaju mogućnost da funkcije ograničite. Jel vi upravljate sa tim na daljinu? Potpuno, da, da, da. Znači, roditelj ima punu kontrolu nad svim funkcijama sata i u suštini već dobija preporuke od proizvođača. Mislim, postoje profili na satu koji automatski praktično gase sve što bi bilo nekorisno ili štetno prilikom upotrebe dok je dete u školi ili u vrtiću. Mislim, recimo, imaju taj neki school mod obično, u kome se detetu ostavi mogućnost samo da uputi hitan poziv i da može da vidi koliko je sati. Znači, praktično, on i nema mogućnost da nešto više od toga uradi. A evo sad, pomenuo sam tu kameru. Mislim, njih zabrinjava sama činjenica da uređaj ima kameru. Pa sada, pretpostavlja se da bi oni ili roditelji u nekom, ne znam kakvom scenariju, zloupotrebili tu kameru. Recimo, meni su rekli da bi on to mogo da snima drugu decu, pa sam im ja rekao, pa dobro, to nije zabranjeno, mogu da snima, možda snima, ali nećemo objavljivati nigde te slike, to je moja odgovornost kao roditelja da... Šta je još zamerka bila pored kamere? Za kameru moram da kažem, znači, stigli smo dotle da su se oni brinuli da li će moje dete od 5,5 godina da snima pornografiju u vrtiću. Znači, to su mi iznali kao razlog zbog čega on ne bi trebao da koristi smartić satić, jer to bože, eto, pošto je tu jedino zakonski zabranjeno snimanje, mislim, svugde drugde vi možete snimati, ali ne možete da objavljujete, ali zabranjeno je snimanje dečije pornografije, pa je onda su iskoristili argument da bi moje dete snimalo dečiju pornografiju u vrtiću, dete od 5,5 godina, jel da? A da li je taj smartić satić zabranjen samo u tom vrtiću? Kako su iskustva drugih roditelja? Pa evo, moje dete ide u predškolsku ustanovu Dečiji dani. Mislim, to je predškolska ustanova koja ima 10 vrtića u strogom centru grada. Sad, ja ne znam kako je drugim predškolskim ustanovama, ali eto, ovo je, da kažem, nekako centralno-gradski sistem vrtića, pa pretpostavljam da nigde drugde nije bolje.
Dobro je sad da vidimo šta kažu psiholozi. Branka, jeste li vi za smart satiće, za tablete, za... Nismo do duše se dotakli tema, ali to neminovno vodi ka tome. Zapravo za korišćenje IT tehnologije. IT tehnologije. Tako je, jer podrazumeva mnogo različitih i uređaja i načina korišćenja. Medija koji se koriste i tako. Znate kako, vi kad imate novu tehnologiju, kad dobijete te nove izazove, takozvane, i za roditelje i za one koji se profesionalno bave decom i za samu decu, vi dobijate zapravo pakete nekih mogućnosti korišćenja o kojima ne znate ništa. I ono što jeste, ne znaju mnogo, ajde da izuzmemo IT stručnjake. Da, IT stručnjaka kao roditelja, da. Da izuzmemo tu situaciju, ali ni mi kao roditelji ne znamo mnogo o načinima korišćenja i načinima zloupotrebe ili načinima pogrešno korišćenja ili u što sve dete može da nam upadne korišteći. Pa ni vaspitačice ne znaju. Pa, mislim, vrlo često ne. Jer, pazite, neki drugi... radoznalo za neke druge stvari, sigurno imaju neke profesionalne druge kompetencije, ali ovo nije ni tokom obrazovanja, čak ni sada u ovom trenutku kad je toliko korišćenja, vi nemate u obrazovanju kako koristiti u obrazovnom sistemu onih ljudi koji se bave... Mislite, nismo pripremljeni niti obučeni? Pa nismo ni pripremljeni ni obučeni, a vi imate zapravo tu situaciju da s jedne strane te nove tehnologije doprinose jedan napredak i jednu mogućnost učenja, pronalaženja različitih informacija, podrške za neka znanja ili za neka istraživanja ili za neke odnose ili za informacije ili tako dalje. S druge strane, imamo to neko naše elementarno neznanje i ne upućujemo decu dovoljno u to kako da koriste i ne postavljamo im ni granice. Vi, ajde, pošto ste mi uopšteno postavili pitanje tableti, IT tehnologije, vi imate decu danas koje su od 8 do 12 sati, recimo. Da, da, imamo i zavisnike, to je prestupno. Ne moraju biti, nisam baš odmah za zavisnike. Ali ima i toga, da. Dešava se i to, ali prosto i to vam onda u tom odrastanju, u toj razvojnoj nekoj funkciji koju moramo da imamo, se zapravo jako sužava. Svodimo ga na jedan mogući izvor informacija, a najkvalitetniji razvoj deteta i ljudskog bića, koliko god, evo sada postoji ogromna razlika između mene i vas. Pa odlično, nema veze, super će da bude diskusija. Ali zapravo ja mnogo toga mogu da naučim od vas, ali vi još uvek možete ponešto da naučite i od mene. Zato smo vas i zvali. Tako da, ali ne mislim to sada u specifičnoj situaciji, nego ljudskog odnosa. Tako je, da. Mi stalno učimo jedni od drugih i stalno pronalazimo kako koristiti. E sada, kad je u socijalni taj prostor ušla ta IT tehnologija, značajno se smanjuje socijalni prostor direktnog ljudskog komuniciranja. Tome sada dodajmo ovu situaciju sa virusom, sa COVID-om. Socijalni kontakti su još više umanjeni. Dakle, sve od kuće. Direktni, direktni. Mislim, ovi drugi su se povećali i to je jedna velika prednost IT tehnologije što nam je omogućila kakve takve kontakte da imamo i da ih sačuvamo koliko toliko. A to je važno. A s druge strane, ništa ne zamenjuje ljudski dodir, ljudsku reč i ljudski pogled. Jer vi kad razgovarate, vi gledate čoveka u oči, vi gledate i reakcije njegovih sitnih mišića, položaj tela i gledate u kom ćete pravcu nastaviti dalje. A kad imate tehnologiju, vi samo idete dalje. Razumem šta hoćete da kažete, ali kao psiholog, hoću da mi kažete... Da li dete sa 5 godina treba 4-5, taj predškolski uzrast, treba da ima jedan ovakav uređaj? I kako to utiče, da li to može loše da utiče na razvoj deteta? Da li to može samo da poboljša, ovo što kaže gospodin otac, IT stručnjak, pomaže u tome da budu u stalnom kontaktu ako zatreba? Mislim da na tom uzrastu od 4 do 5 godina ta vrsta tehnologije nije potrebna detetu, nego odraslome, odnosno roditelju, odnosno onome ko brine o detetu. On ima potrebu da bude u kontaktu sa detetom i da zna gde mu je dete u svakom trenutku. Jesmo li tu malo sebični? Ponekad jesmo.
a ponekad je, živimo u haotičnim vremenima i onda je taj strah da se detetu nešto ne dogodi jači od tih nekih drugih. Jasno mi je. Da. A da li dete, sad kada sam vas pitala za to, da li mu je potreban smart satić, da li ukoliko ga ima dete u tom uzrastu, ima taj način razmišljanja, da li uopšte razmišlja u tom pravcu da sada snima neke neprimerene sadržaje? Nikako. Mislim, dete još i ne zna šta su neprimereni sadržaje. Na uzrastu od 5 godina sasvim sigurno ne zna šta su neprimereni sadržaje. Zna razliku između dobrog i lošeg. Šta je zlo, šta je tu razliku vrlo jasno, šta je pravedno, šta je nepravedno, ima neke šta je lepo, šta je ružno, ali nekako u tim nekim granicima i okvirima. A od nas odraslih dolazi to pitanje neprimerenosti, dolaze ta neka razna pitanja i guranje deteta u te neke situacije u kojima još mentalno, emocionalno i socijalno nije doraslo. Tako da tu treba biti jako oprezan. Čemu nam služi i informisanje o tome? Recimo, ja sam sada čula mnogo nekih stvari koje je roditelj rekao vezano za... Znači, to informisanje sviju da postoji zabrana, taj neki, recimo, roditeljski sastanak ili sastanak sa zaposlenima u kome bi se objasnilo da kamera treba da bude isključena, da, ne znam, način korišćenja i sigurno da dolazi do razrešenja problema. Ali ta razmena informacija je bitna. Moramo da razgovaramo. E pa, evo, sada mislim da upravo to i radimo, pa ćemo makar i negde onako zagrebati ovu temu. Kažite mi, se donekle makar slažete sa gospođom Tišmom da je tu negde i do vas roditelja, ne konkretno vas lično, ali da roditelji danas baš žele u svakom trenutku da znaju gde im je dete, šta im dete radi, da imaju taj možda i nepotrebni strah, da to nije potreba deteta da se u svakom trenutku javi roditelju. Jer kako smo, ja kada sam išla u školu, niti je bilo mobilnih telefona, ne kažem da to sad nije dobro što ima, ali hoću da kažem, nisam imala, zna se kad dolazim u kući, do kad mi traje škola, kada dođem ili me sačekaju, dođem sama u zavisnosti gde je, ispričam šta se desilo u školi i tako dalje. Šta se promenilo? Da, ja bih samo da skrenem pažnju da imam utisak da smo sad ušli u razmatranje jednog ekstrema. Znači, pretpostavili smo da će dete taj sat koristiti na neprimeran način i sada analiziramo šta će se desiti kada to dete bude koristilo taj satić. Ne, mi smo samo dali uopšte u stanju da to na takav način koristi. Recimo, prvo se ne bih složio vezano za to odakle dolazi potreba za tim. Mislim, svakako primarna potreba je nas, roditelja, da budemo u kontaktu sa našom decom i to je nešto što nam čak i zakon garantuje. Je li to previše da imate, da roditelj ima tu potrebu i kad moje dete u predškolskom, nije bitno u vrtiću ili na ekskurziji? To su dve različite stvari. Ja mislim da je prirodna potreba roditelja da bude u kontaktu sa svojim detetom. Čak i kada je u predškolu. Pa kad god, gde god. To je sad nekako društveno konstruisano da sad kad je dete tamo ne znam, ne treba da se uznemirava i da se mešamo u stvari. A dobro, i ja sad i ne znam da li je to dobro. Mislim, verovatno, gospođa to će bolje da kaže od mene. Ali vi kao roditelj to želite. Ja kao roditelj imam tu želju da mogu da kontaktiram dete. A isto tako, ne bih se složio sa time da to nije potreba deteta. Mislim, ja ne znam kako smo ispitali da li je to potreba deteta. Mislim, nekako sve je to sad suviše mlado kao tehnologija i mislim, suviše malo imamo saznanja o svemu tome da bismo mogli da donesemo neki relevantan zaključak da li je detetu, recimo, detetu verovatno nije potrebno sad da pozove roditelja iz nekog nam pretpostavljenog razloga da sada, ne znam, mi razrešimo neku njegovu situaciju u kome se on na tom momentu našao, ali možda ćemo dati nekakvu sigurnost koja će da mu unapredi u nekom drugom aspektu. Možda će mu da možda će mu biti dovoljno samo to saznanje da može u svakom trenutku da vas dobije. Da je roditelj tu negde blizu njega, pa makar i kroz tu tehnologiju. I sad, ja sad donosim to kao pretpostavku. Ne mislim da je to tako, ali isto tako znam da je ta tehnologija dovoljno nova
da nijedno istraživanje nije moglo da stigne da se napravi na tu temu, da bi neko sad sa visokom relevantnošću mogao da kaže šta se tu dešava. Mislim, ja bi prihvatio recimo neko istraživanje koje bi, i mislim da bi svi roditelji prihvatili kada bi postojalo neko istraživanje i rekli čekajte, ovo je štetno za vaše dete. Dobro, Smartić, Satić smo rekli od 70-ih da postoji, ali sada ako pričamo o štetnosti ovih novih kao drugih tableta, telefona... I to sad ima i dobre i loše strane, kao i sve. Ima još jedna stvar. Mislim, tu industrija predvodi društvo, da tako kažem. I ta industrija se vrlo odgovorno ponaša prema svima nama. Da nije tako, mislim, ja znam da tu ima uvek kontraverzije, uvek ima pitanja i ostalo, ali da u globalu to ne vodi nekom dobrom, to ne bi se desilo, tehnološka revolucija kao takva. Recimo, vi sada ako uzmete Smartić, Satić, ako na njemu piše, recimo, da je on od treće godine pa nadalje, i ako to, recimo, izdao, ako je to deklarisao, recimo, evropski proizvođač iz Francuske, ne znam, čuveni Alcatel, ja kao korisnik toga, ja pretpostavljam da su oni tamo imali timove psihologa, timove pedagoga, koji su razmislili dobro, sagledali dobre i loše strane i rekli čekajte, ovo ne šteti deci od 3 godine, znači možete slobodno da koristite. Mislim, u suprotnom, ja bih kao roditelj pitao i onda prodavca tog Smartića tiče, ako je to nešto štetno i ako je neprovereno, pa čekajte što prodajete moje deci to. Dobro, nije sad i prvi put da ćemo da čujemo da se prodaju neke štetne stvari za koje se kasnije ispostavi da nisu dobre, ali ne kažem da je to u ovom slučaju, ali prosto nije ni to što kaže proizvođač relevantno. Zapravo, ovde ne trebamo da govorimo da li je štetno ili je korisno, nego trebamo da vidimo kao i svaka revolucija, pa i tehnološka i bilo koja društvena revolucija, uvek donosi dobre stvari, ali uvek donosi i onaj neki deo koji se loše odražava. Tako je, i dobro, zavisi kako koristimo nešto. Sad, ono što trebamo da vodimo računa, znate, stari narod kaže, kad izbacuješ prljavu vodu, pazi da ne izbaciš dete. Da, dobro. Tako da, uvek treba biti oprezan i uvek treba učiti i saznavati kako šta koristiti. Ali hoću da se osvrnemo na ovo što je rekao Nikola. Kako vi znate da dete nema tu potrebu? Malo čas smo pričali o tome da je to potreba roditelja pre svega, ali otkud znamo mi stvarno da dete i dete nema tu potrebu i da mu ne prija da u konstantnoj vezi bude? Mi ne govorimo o tome da li detetu prija ili ne prija da bude u konstantnoj vezi. Govorimo o razvojnim kapacitetima deteta. Šta to znači? Znači, govorimo o nekoj njegovoj emocionalnoj, socijalnoj i intelektualnoj zrelosti, da ima različite pojmove, da ima neko simboličko mišljenje koje na tom uzrastu nema, da ima neke... A dajte mi konkretno na primjeru da bih vas bolje razumela. Kako da vam kažem, dete treba da na uzrastu 3 godine ima konkretno mišljenje u smislu kada razgovaramo o ovoj čaši, razgovaramo o ovoj čaši koja je tu. Tek uz pripomoć i počinje da se pojavljuje da razgovaramo o stvarima sa decom, a da ona to dobro razumije, koja nisu prisutna u prostoru u kojem su. Znate, mi govorimo o nekom razvojnom kapacitetu deteta. I vi unosimo taj sadržaj čaša vode ili mobilni telefon. Ili Smartić-Satić. Dobro. Na uzrastu od 3 godine voda je potreba deteta, tečnost i tako dalje. Smartić ne mora da bude, ali ako smo ga udenuli u naš međusobni odnos, onda postaje. Ali nije krenulo od toga od potrebe deteta da bude sigurnije, nego je krenulo od potrebe odraslog da bude sigurnije. Krećem od toga. E sad, o tome, o potrebi deteta, već na 7 godina ono ima jasno izraženu potrebu da, a na ovom uzrastu od 3 godine i od godinu pa do 3, gradi se taj odnos prema nepoznatim licima i prema tim drugim osobama koje se staraju i brinu o detetu i rade sa detetom, a koje vi na uzrastu od godinu dana imate taj strah od nepoznatih osoba. A da li to saznanje da vam je roditelj stalno tu preko tog Smartića ili tako dalje, kako utiče na odnos? Znate kako, vi ako je roditelj zaista onako kontrolišući preterano, ako ne ostavlja ni sebi ni detetu dovoljno prostora, nego u svakom trenutku treba da vidi gde mu je dete, šta radi, kako se osjeća, nije dobra priča. Ja sam ceo svoj radni vek provela sa decom i kad su krenuli ti telefoni i to, pa gledam te tužne priče, recimo kad je matursko veče.
i kad imate 120 dece koji su poslednji put zapravo na okupu zajedno. I opraštaju se i kreću nove životne iskustva i odluke. Kreće novi život. Neke nove odluke kreću. Vi imate bar 50 do 80% dece koja se dopisuju ili razgovaraju sa svojim roditeljima. To je njihovo veče, to nije roditeljsko veče. Jasno mi je što hoćete da kažete. Ali recite mi samo, pa ćemo da pređemo na, preći ću na Nikolu, kada vi mislite da je pravo vreme da dete ima mobilni telefon? Pazite, ja nemam ništa protiv toga da dete sa polaskom u školu, ajte u vrtiću, nisam razmišljala, jer ja sam radila u vrtiću, ali mnogo pre tih tehnologija. Od prvog razreda dete može da nosi telefon, ali mora da zna kako se koristi i sa načinom korišćenja moraju da budu upoznati svi koji učestvuju u toj nekoj komunikaciji. Ako je ustanova postane nemoćna da kontroliše, vi imate, ajte sada, ne znam, imate vrlo često da roditelj za vreme časa zove. Ako zovnu dva ili tri roditelja u jednom odeljenju od 30 dece za vreme časa da provere kako je njihovo dete, ne mora da zvoni telefon, često zvoni. Dobro, sigurno će da poremeti pažnju. Poremeti pažnju tog deteta, poremeti pažnju druge dece. Znači, način korišćenja, kad je on zaista koristan, kad nije. Onda na tom uzrastu od prvog do četvrtog razreda vrlo često se dešava da mi nemamo, ne gradimo, mi kao roditelji, ne gradimo poverenje prema odraslima koji se bave našom decom i ne gradimo poverenje u ustanovu koja se bavi našom decom. Znači, vi ostavljate dete kod učitelja, ali nekako ga gurnete i vi kontrolišete, vi utičete. Da li je to tamo što se dešava u redu ili nije? Da, vi morate malo da imate poverenje i u one ljude koji su, i morate imati poverenje u svoje dete da je doraslo, da ostaje tu i da može da ovlada različitim oblicima. Vi vrlo često u školi imate situaciju da se deca nešto pođapaju, da je jedno od njih zovne telefonom i da dok vi doznate šta se desilo i kako se desilo, roditelji su već u nekom konfliktu i već su nekako stigli da se žale i da se sve to iskomplikuje bez potrebe. Nikola, kao IT stručnjak, ima li vaše dete mobilni telefon pored smart tića i da li se slažete sa Brankom da pre prvog razreda dete nema potrebe da ima mobilni telefon, tablet? Kako je vaše mišljenje o tome? Tehnički gledano, mislim, smart tići jesu mobilni uređaj. Mislim, imaju sve funkcije mobilnog telefona. Znači, imaju SIM karticu. A šta je razlika? To što se nosi na ruci, verovatno, a ne u džepu. Pa ne, osim toga, to mi je jasno. Pa ne, mislim, nema... Manje funkcija čini mi se, jer ja koliko vidim deca u školi šta koriste... Može li da ide na društvene mreže ili ne znam ni ja da gleda nešto na tom smartfonu? Mislim, konkretno ovaj model koje moje dete ima ne može, ali nije isključeno da će u nekom momentu moći. Mislim, pomenuli ste, to je sad i društvene mreže. Mislim, ja bih skrenuo pažnju na to, priča se o društvenim mrežama... Pa da, kod mladih, ali recimo Facebook je zabranjen za decu do 14. godine. Ja sam više, kao IT stručnjak, više sam za to da se kontroliše zašto se to ne poštuje. Mislim, zašto se deca nalaze na mestima koje nisu za njih predviđene. I da li mi kao društvo možemo da utičemo na to? Mislim, ja bih se složio da je izazov za društvo kako će da formira kulturu u vezi sa svim novotarijama koje se dešavaju. Pri tome, još bih skrenuo pažnju da se mi nalazimo pri kraju tehnološke revolucije i da već gazimo u sledeću u kojoj će dominantno da bude veštačka inteligencija. A mi kasnimo, ako ćete kažiti. Pa da. Mislim, kao društvo, mislim, kasne i razvijenije društvo od nas, ali i naše društvo posebno kasne. A ograničavate li vi korišćenje, sad, ako ste rekli da je vrlo slično mobilnom telefonu, onda korišćenje smart satića ili da li ćete, pošto dete je malo, 5 godina, da li ćete ograničavati da korišćenje tableta kasnije ili već možda ima tablet? Gledajte, vi ste sad stavili mene u poziciju IT stručnjaka. Ja kao IT stručnjak, ja verujem proizvođačima. Zato što prosto
iskustvo... Ali ste i roditelj, zato mi je to važno. Da, ali recimo za 30 godina mojim bavljenjem ovom strukom, ja nisam zatekao proizvođače da su nas lagali, da su nas obmanuli, da su nas doveli u neku situaciju koja bi napravila nama štetu. Evo, recimo, sagovornica je pomenula da šta da se radi na maturskom, šta radi za vreme časa. Pitanje je, a šta su radili pre tehnologije? Mislim, da li su ti koji su komunicirali sa roditeljima za vreme maturske večeri, da li su to oni koji su možda na maturskim večerima sedeli u ćošku i isto nisu komunicirali ni sa kim? Mislite da su to ti isti, samo su našli drugu zabavu? Ne. Pazite, ja 100 godina radim u školi. Tako da vidim razliku. Mislim, istraživanja su pokazala da je tehnologija i društvene mreže, da su povećali broj socijalnih kontakta mimo online. Znači, da su povećali broj offline socijalnih kontakta. Dakle, ovog viđenja u četiri oka. Viđenja u četiri oka, da. Znači, da su društvene... To sad prvi put čujem, moram da kažem. Ima puno istraživanja. Dobro, pa drago mi je da čujemo jednom ovde u emisiji tu stranu. Da, znači, sad je pitanje, ti ljudi, kad kažete, ona sede u kafiću i dokucavaju se umjesto da pričaju u oči... Mislite, takvi nisu bili ni ranije? Takvi, ne, ali takvi možda nisu ni bili u kafiću pre, pa ih zato niste videli. Da, znači sad ih je to nešto izvuklo iz kuće, socijalizovalo. Pa makar i s telefonom u ruci. Pa dobro sad. Vi se ne slažete. Ja ljudskom kontaktu ništa ne stavljam ispred toga. Jer najvažniji je ljudski kontakt. Izolujte ljude, razvoja nema. Nema ni razvoja tehnologije. Pa evo, upravo smo čuli da postoje istraživanje koje kaže da naprotiv ove družbe, ove nove tehnologije su doprinele tom kontaktu. Doprinele su razmeni informacija. I to je neko. Ali ljudskom razvojnom potencijalu ne donose mnogo ukoliko ih ne koristimo na dobar način. Ja svo vreme zastupam... Da, niste protiv toga, samo da vidimo kako se koristi. Ja apsolutno nisam protiv, nego samo trebamo da znamo kako koristimo. Jer evo, sadržaj koje koristimo, koji su i kakvi su. Sa kojim sadržajima, pazite, ja sam školski psiholog, znači neko ko se sretao da deca uđu u sadržaje koje nisu primerena uzrastu i to žestoko nisu primerena uzrastu i doživljavaju različite traume sa kojima treba izlaziti na kraj. Vide scene koje su užasne. A to je do načina na koji koriste. Na koji koriste. Da, i vi ste u pravu do 14. godine deca, ali to informisanje, to znanje, da svi znamo da naša deca do 14. godine ne trebaju, da mi posle 14. trebamo da imamo šifru, da postoji nešto što je roditeljska zabrana ili planiranje vremena, ograničavanje vremena za različite sadržaje koje deca koriste. Znači, kao što smo se ranije nekada uplitali s kim se u dvorištu dete igra, pa hoćemo da nam se s onim igra, a s onim ne igra, jer je ovaj ovakav, onaj onakav, tako i sada moramo da učimo decu telefonu kako, koje informacije da bira, kako da im bira, kako da... Ja bi samo tu rekao, znači, ko sad to treba da radi? Da li to trebamo da radimo mi roditelji ili trebamo da radimo svi zajedno kao sistem? I sada, verovatno i tema danas ovde u studiju ova, zbog toga što... Naša zajednička. Da, zato što mi kao roditelji ne dobijamo saradnju sa druge strane i da kažemo, evo, desilo se sada... Desilo se nešto novo i sada trebamo... Sa koje druge strane? Deteta ili sistema? Sistema, da. Znači, sistem nam ne odgovara. Po principu, evo, desilo se nešto novo, ajmo da vidimo, mi sad moramo da razvijemo neku kulturu. Kako ćemo sve to koristiti? Znači, kultura kao obrazac ponašanja, kada može da se zove dete, kada ne može da se zove, da li uopšte treba da se zove dete. Pa to je, mislim, negde i Branka rekla na početku, niko ne zna kako treba da se ponaša s ovim novim stvarima. Jeste, upravo to. I mi kao društvo to sad moramo da naučimo. Ali nećemo naučiti ako sistem kaže, ne, mi ćemo to da zabranimo. Pa kao, pošto smo zabranili, onda nemamo problema i onda je sve u redu. Pa nije u redu. Mislim, ta tehnologija će se... Znate kako, zabrana ponekad može da dovede i do komunikacije. Ja znam, mi smo zabranjivali u školi jedno vreme, odnosno nismo zabranjivali, nego smo rekli dobro, može, ali na času ne može. I onda je nastavnik kad dete koristi telefon na času, uzemu, ali to je nama bila prilika da onda zovnemo roditelje, da dođe po telefon deteta, da razgovaramo, da mu ispričamo i da razgovaramo o tome zašto nije dobro na času
da se koristi i kako drugačije može. Znači, nije... Da, ali vidite, sad ste pomenuli, recimo, dete može... Znači, nekad ste nemoćni, ali nekad vam ni roditelj ne odgovara, nekad se prosto ušančite, pa svako bude na svojoj strani, ali mora se razgovarati. Dogod mi, s jedne strane, sistem i ljudi koji su u sistemu i roditelji s druge strane, ne nalazimo zajednički jezik. Cilj nam je dete koje je spremno i sposobno sutra iz osnovne škole da izađe iz vrtića, da izađe spremno za školu, da pravi nove socijalne kontakte i da bude spremno da uči sa elementarnim nekim pretpostavkama i pojmovima koje treba da ima. Iz osnovne škole treba da uđe spremno da pravi nove socijalne kontakte, da bira oblast interesovanja kojima će se u životu baviti. Iz srednje treba... Znači, mi imamo zajednički cilj. Dobro, tako ćemo da... Ja bih samo mogu... Još jedna stvar da kažem. Znači, vi sad kada govorite, stavljam se u ulogu gledalaca. Znači, na internetu postoji neprimerni sadržaj za decu. Neprimereni, da. To je definitivno. I deca do toga mogu da dođe. Ali do nekih neprimerenih sadržaja su mogli da dođu i pre interneta. Znači, uvek su postali neki neprimereni sadržaj. Ali sad je definitivno dostupnije. Da. A dostupniji su i korisni sadržaji. I sada je pitanje zašto mi gledalcima osvetljavamo taj neki mali procenat, znači ekstremno mali procenat. Mi uglavnom pričamo samo o tim negativnim stvarima. A zato što nas to najviše plaši? Negde mi je to... Najviše nas plaši zato što i ne učimo decu kako da koriste. Pazite, ja sam radila u školi kad je krenula ova pandemija, sad je ovo konkretan primer. Znači, pre toga je bila situacija koriste da se povrede, da za razne neprijatnosti. Ajde, bar neke neprijatne situacije su se koristili. Naglo je, kad je krenulo ono online učenje, naglo je palo broj tih situacija u kojima deca povređuju jedne druge putem telefona i tih nekih Viber grupa, Instagrama i tako dalje. Zašto? Zato što su odjednom bili prisiljeni da te iste telefone i IT tehnologiju koriste za neke druge sadržaje i da prvi put možda i dođu u situaciju da im je to korisno za učenje, za školsko učenje i za školsko postignuće. Drago mi je da smo i se dotakli tih i čuli, da kažem, tu drugu stranu, pa ćemo vas zvati češće. Hvala vam. Da kao IT stručnjak, ali i roditelji. Namerno vežem ta dva, što mislim da je važno da čujemo. Htela sam da pričamo o tome kada je vreme da dete ide samo na zimovanje sa svojim drugarima, prijateljima, ili na letovanje ili zimovanje, jer je to postavljala jedna majka na društvenim mrežama, izazvala je burne reakcije, raspravu i tako dalje. Da li je to 16 godina ili ne, da li su se granice promenili, ali to ćemo drugom prilikom pričati. Da, znate kako, kad govorimo o tome kad pustiti dete samo... Samo kratko nam recite. Pre završene osnovne škole nikako, ali i ne pre nego što je sposobno, spremno i samostalno da brine samo o sebi. Dobro, ovo je kao prva pomoć, ali ćemo produbiti ovu temu. Hvala vam na odvojenom vremenu.